Stručni štab B92 predstavlja. Mlađi brat Kličko, Vladimir, izlazi u ring, jubilarni 60. put. Do sada nije izgubio. Pokušavali su mnogi. Novi izazivač stiže iz Francuske i u 40 borbi nema poraz. Odbrana titule prvaka sveta. Vladimir Kličko, Jean-Marc Bornek. Esprit Arena u Düsseldorfu večeras u 11, samo na B92.